čekaj, i da joj da se oni leti. Brojka ne ide! Da se sekira. Pa se ne ne ubije. Zato idu naprej. Budemo u modre lasti. Je. Ja, pa znate nazaj. Po drugom putu se ide. Može, ko naš na sake? Ko ne, baš na sake, ja. Ne buš na snimke. Zati se ovo, ako se da neće slike. Ne buš na snimke, ve naš na slike. Nisi mi ga natovario, da ne svarila na sto snimke. Nisi. E, Andrej, kako bom znao koliko ljudi je bivo, već snimao mi svako ga bom prebrojio. Ja, ja bom te vidio. Pa i osobno treba, pazi ko će da je zlokaš. Na jedno će mi baterija ne vikne. Prije dvije godine. I prošle godine? Ne, prošle godine se išlo opet natrag. Ne, ali izlaz taj je bilo. Miki je vođa puta. Dobro. Miki. Onda a Vinko je vođa začelja. Vinko je na uopak. Pepo, među zadnjima si, sramota. Sramota. Neće neka zalončiš televiziju. Lančiš TV. E, mogli bi i to imeći. Pa vi vaj si na televizije. Jaj! Na YouTube kanal. Mama, bok! No, reći neke. Ja, bolje luk. Neka. On i žar je. Bro, komu zbraju koliko je na sebi ilo? A su sad koza na boli. Ako ste kje hoste zgubu, koga komu vas znali? Što ima velika čriva, ti ima dva. Ti ima dva. To. Živjeli. Među zadnjima ste, požurite se. Ja to pljetno pljetno. Na sandviču tu. Idete dalje. Sandvič bez kruha je sandvič. Čuva, bolje jedan komad po ceste i ti pa onda dole ili tot? Tot je bolje jer se najde po istom putu. Ajmo. To su ovi koji su uporni da ovo. Ali je opasno. Herbie, nazaj ideš! Koga ti, koga si mislio? Sam mislio, sam baš otpalje. Da bi biš tu hrabar. Viš, dolje šuma, nesmo išli. Šta je bolje, gore ili dole? Pa ne idemo na Ivančicu. Moram
A zaka ljudi, Vinko, zaka ljudi pitaju da idu gore. Ne gore. No, ali pa nišće, ali su pitali. To su nije naši budu. Ne, ne, ne. Tajniče, jeste li zadovoljni? Zadovoljan sam. Televizija Vančić radi non stop. Sve je prazno. Sve je prazno. Ne, sve je prazno, nije ga više. A neke ja što. Idem na Kradnek, pa notri prema. U Ligiju. I notri prema. Neka mala, stalo pa se. Viđo smo.